I Vajvo selektore, mnogo sreće i dobrodošlo u Bosnu i Hercegovinu. Možete nam neku poruku navijačima, svima onima koji čekaju da Bosna i Hercegovina prvi put zaigra na evropskom prvenstvu i ponovo na svjetskom prvenstvu? Hvala vam puno. Ako oni to očekivaju, ja očekivam dva puta više. Tako da mi ćemo sve snagama raditi da se to dogodi. Moramo biti svi skupa, to je jako bitno. I najbitnije igračima da imaju podršku, jer to je reprezentacija Bosne i Hercegovine. Super, da. Ili okej, okay, da.